Ajde, to. Kih, bre. Nećemo sad. Ali se malo presnimo. Se odmori malo, nego ono što. Bravo, pići. Ajde. Ko da ne padne? Neće da padne. Sad ga frne. Bravo. Što sad je samo 3 nam? Zato što... Neće. Zato što levi računa samo 10 minuta. A, stvarno? Dođi malo da odmoriš.